sa devojkom koju voli i ona stoji ovde i oni se pripucavaju i svi pričaju nekoj ljubavi i ona stoji ovako namunjena, ona bitno da je namunjala se, razumeš? I on je pita i ona kao, pa ne znam šta bih rekla. Ja mu verujem. I odlazi. I sjeda onda i on je ljubi. Ljubi je. Kad u maju, ovako, da se ona okrene, da ga proveri, da li gleda, da ga navata, razumiješ, ne bre. On levo je ovako, tera, ona levo. On desno, ona desno. Ne, neko ovdje. Ja ne mogu da verim, ja sam u šoku. Kunem ti se, ja ne mogu da verim. Ja bi ga navatao, sineš, kako bi ga čekala, bi ga, na, razumeš, na zicer. Pa isto, pa ja isto. Ja ovog čekam na zicer i kad nije ništa uradio. Dobro, ti preteruješ, ti si bezobrazan prema njemu, ja sam na njegov.